Kapu, čiznicu, sve. Sve, sve, vidim ja, na, maj, Nataši majicu, moju. Nikad u životu je nisam obukla ovdje. I sad ja na radionice pretresem tako i vidim, fali mi ta majica. Ja joj priđem i pitam je, jer ako izvini, Nataša, ko ti je dao tu majicu? Pošto je to moja majica na tebi. Jer niko kući takvu majicu nema. I ona me dedu garderober kao, znala sam kao, pozajmila sam je jednoj osobi, znam si koliko to kvarilo, pozajmila sam je jednoj, mislim, ne Nataša, nego ta, sam je, da, kao, ja još pitam, kao, o, kako ti je ovako malo, kako ti staneš ovo, ona kao, ma kao, da, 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 kao, nosila sam je, ja, kao, tako je. Isto. I kaže mi da je, u stvari, ona to uzela od mene. Šta kažeš, ma? Ona je izrazila što mi ne uzela moju stvar i dala, pozajmila Nataši bez mog znanja. Iz džaka. Šta je uzela Mina? Moju majicu. I dala Nataši... Uzela je njegov kačket isto bez pitanja njega. Tvoje kiki? Ne kiki, nego cijeli. Da, znaš ti to? Tvoj i ona je vojnička. Pa je mu vratila? Nije. Kako nije? Nije, ona kaže kao da je ostavila mu na krevet, a nije. Ukrala.